Stefan je pre dva dana izvrnuo nogu prilikom jedne od igara i odmah mu je ukazana lekarska pomoć, saopštila je produkcija. Stefan Karić napustio je zadrugu zbog povrede i odveden je na Institut za ortopediju na Banjici. Naime, Karić je viđen kako hramlje na desnu nogu, a primljen je preko reda na pregled. On je u pratnji obezbeđenja Realitija stigao na Banjicu, kako bi što pre bio obavljen pregled. Prišao je šalteru i rekao da je povredio desnu nogu i da ima zakazano u 10 časova. Na to je sestra pitala ko će da plati pregled, a on je rekao da će šef priče izvor iz bolnice za Informer. Nije poznato kako je Stefan povredio nogu, osim da je odmah zbrinut na ortopediji. Kako je navedeno iz produkcije, Karić je pre dva dana povredio nogu i da je još tada odveden u bolnicu. Stefan je pre dva dana izvrnuo nogu prilikom jedne od igara i odmah mu je ukazana lekarska pomoć. A danas mu je ponovo snimljena povreda i zbog toga je odveden u Institut za ortopediju na Banjici. Dakle, Stefan Karić je bio na kontroli zbog te povrede. Svakom zadrugaru koji se povredi ili ima neki zdravstveni problem, odmah se ukazuje lekarska pomoć, što je slučaj i sa Stefanom, saopštili su oni. Kako pomenut mediji prenosi, Stefan je napustio bolnicu u pratnji članova produkcije i obezbeđenja, te je vraćen u zadrugu 5, kako bi nastavio učešće. S druge strane, njegova verenica Jovana Ljubisavljević nije bila obaveštena o ovome. Ne znam ništa o tome zaista. Ne znam ni da je primljen, a ni da li je zadržan, izjavila je Jovana. Dalila Dragojević, 29, navodno je bila ljubavnica reperu Nenadu Aleksiću Ša, 41, tvrdi njihova cimerka iz realitija Mina Vrbaški. Starleta Mina Vrbaški je pred ulazak u zadrugu 5 ispričala da je reper varao tadašnju suprugu Ivanu sa bosanskom starletom. Ona je najavila da će uskoro bivše ljubavnike raskrinkati i pred kamerama, piše Informer. Dalila i Ša su bili u kombinaciji. Njihova švaleracija nije dugo trajala, jer je on tada već bio u braku sa Ivanom. Dalili nije smetalo što je oženjen i što vara ženu s njom. To je bilo pre 7 godina, kad Dalila još nije upoznala Dejana, kaže Mina. Dalila je muzičaru zapala za oko, dok se takmičila u četvrtoj sezoni Parova. Šaju je pozvao čim je izašla iz realitija, a zatim su se neko vreme samo družili. Jedno veče su izašli u noćni klub, tu su se poljubili i završili u krevetu. Videli su se još nekoliko puta u hotelu i imali intimne odnose, a onda ju je Ša šutnuo, priča Starleta i dodaje da je Dalila neko vreme jurila repera u nadi da će ostaviti suprugu zbog nje. Stalno ga je zvala, pisala mu poruke. Morao je da je blokira. Čovek je dobio šta je hteo i otkačio ju je. Ona je, mučenica, pričala prijateljima kako se zaljubila i da bi volela da ostavi ženu zbog nje. Budaletina, priča Vrbaški. Mina kaže da za ovu aferu ne znaju Dalilin sadašnji dečko Filip Car i bivši muž Dejan Dragojević. Ako mi Dalila stane na žulj, otkriću sve njene tajne. Ni ne sluti šta sve znam o njoj i da mogu da je uništim. Ma Car će je šutnuti čim sazna. Nikad joj ne bi oprostio što je bila u šemi sa Ša. Dalila ni Dejanu nikada nije rekla za to. I on će se sigurno šokirati kad sazna da je imala aferu sa još jednim zadrugarom, završava priču Vrbaški. U toku emisije Izbor potrčka doao je momenat da novi vođa Mina Vrbaški odabere ovo nedeljne potrčke. Mina je odmah izabrala Aleksandru Nikolić i Marka Janjuševića Janjuša, što su ispratile ovacije za stolom. Mina je otkrila da je u spoljnom svetu Aleksandra bija sa njenim dečkom i da je to njen način da joj se osveti. Rekla mu je: misliš da sam ispala okej prema Mini sada? I ti to, Milane, znaš? Rekla je Mina. Bila je sa njim do smo mi bili zajedno, a stavila se je sa Janjušem, jer se njih dvoje povezuju od početka, obrazložila je Mina. Ništa je nije sramota, reality zvezdu Miljanu Kulić ni 7 kopči na sveže operisanoj nozi nisu sprečile da bude intimna sa svojim novim dečkom Nenadom Macanovićem Bebicom, a sada se na mrežama pojavio snimak nastao posle njihove vrele akcije. Nakon što su Kulićeva i Bebica tresli krevet pred svima u zadruzi, ona je maramicama najpre obrisala svoje lice, pa intimnu regiju. Ono što joj na društvenim mrežama zameraju, jeste nehigijena, a najučestaliji komentari su oni koji poručuju da je trebalo da se okupa. Fuj, to se ne radi, odvratno, da li je gleda Marija sad, samo su neki od komentara koji se po društvenim mrežama šire munjevitom brzinom. Podsjetimo, te iste noći tokom vrele akcije, za Miljanu je navijao i njen bivši dečko Lazar Čolić Zola, zbog kog je Kulićeva i diskvalifikovana iz ove sezone zadruge, jer mu je štiklom otvorila glavu. Međutim, stekli su se uslovi da Kulićeva ponovo bude deo ekipe na imanju u Šimanovcima, a po njihovom odnosu, čini se da joj je Čolić oprostio povrede.
učesnica zadruge 5 Aleksandra Nikolić, porazgovarala je sa drvetom mudrosti. Aleksandra je komentarisala kako se osjeća povodom izolacije koju je dobila sa Markom Janjuševićem Janjušem i kako Dejan Dragojević reaguje na sve to. Ona je ušla zbog Mensura, ali se bazirala više na mene nego na Mensura. Ja nisam trebala da joj oprostim ništa, ja sam budala. Ona želi da razdvoji mene i Dejana, samo ne znam zašto. Dejan kaže da sam se ja dosta popravila i radila sam na sebi, posvetila sam mu se maksimalno. Trudim se oko svega, on to vidi. On mi kaže da treba da dignem glavu i da ne treba da padam u one moje faze, rekla je Alex. Kakva je njegova reakcija na tvoju izolaciju? Upitalo je drvo mudrosti. Ja sam njega zvala da legne pored mene. Isto su prošle nedelje uradili. On nije želeo da ide sa mnom u izolaciju, valjda da pokuša da mi veruje. Krivo mu je dosta i on vidi šta radi Mina. Ja sam Sanji rekla da imam loš osjećaj i da ću ja da idem u izolaciju, rekla je Alex. Šta se još dešava zanimljivo u kući? Upitalo je drvo mudrosti. Meni je to malo nejasno, uzela je njegovu podršku na sebe. Ona zna da to njega može da poljulja. Mislim da će Mensur da napravi haos na kraju, ali zbog Mine, ne zbog Milice. Ne znam, jako sam loše. Koliko god ja ne dirala nikog, ljudi, mene stalno diraju i ne kapiram, pogubljena sam totalno. Vidim da se Filip i Dalila slažu, sve joj ispričao i otvorio joj oči. Vidim da cveta ljubav između njih, ne svađaju se, grle se, rekla je Alex. Sinoć je u zadruzi održana žurka, a Milica Veselinović u jednom momentu napustila je provod i otišla u belu kuću. Milica je u razgovoru sa Marijanom Zonjić otkrila da će posle realitija otići na estetsku korekciju, kako bi promenila na sebi ono što joj se ne sviđa. Jedva čekam da izađem i da uradim grudi i lice i sve, rekla je Marijana, na šta joj je Milica odgovorila, i ja ću isto, dodala je Milica. Ova priča rasplakala je milione. Od samog početka pete i posljednje sezone zadruge gledaoci su nemo prikovani od čuda za TV ekran. Izbor takmičara, njihove sudbine i postupci, ali i događaji koji su prethodili početku TV projekta nalikuju na dramatične filmove hollywoodske produkcije. Svetislav Stevanović Limeni počeo je svoje takmičenje u Pinkovom realitiju, a da nije ožalio preminulu suprugu, čak joj nije ni izdao 40 dana. Bili su u braku 53 godine i neizmerno su se voleli, te je Limeni teško podnosio svaki dan bez nje. Velika je ljubav i poštovanje bilo između moje žene i mene. Mnogo sam joj zahvalan. 53 godine smo bili u braku, prošao sam Golgotu sa njom i bilo nam je jako dobro, ali se onda razbolela, dobila demenciju i preminula, jedva je izgovorio Svetislav tada, umrla je 29. avgusta, to je bilo veoma skoro, već sljedeće nedelje sam ušao u zadrugu. Svestan sam da je ovo reality igra, ali ja moram svoju suprugu da ispoštujem, podelio je Limeni svojevremeno. Ipak, ono što čitavu priču čini još potresnijom je razlog Limenog ulaska u popularni TV format. Razloge su otkrili njegovi unuci, moj deda, moj ponos. U zadrugu 5 je ušao iz dva razloga, da napravi Zeni spomenik, da otvori školu fudbala, stoji u objavi. Početkom novembra Stevanović je napustio Pinkov reality, a nije poznato da li je honorar koji je zaradio bio dovoljan za ostvarenje ciljeva. Ovo je šokiralo sve budući da je poznato da su oni dobri prijatelji u realitiju nakon što je Filip u kazinu nasrnuo na Dina, umešao se i Miki Đuričić. On je došao do cara kako bi objasnio da Dino Dizdarević ništa nije kriv i da je napadnut bez razloga. Naime, njihov brutalan sukob se nastavio u dvorištu imanja, a sada je isplivao i snimak na kom Miki iznosi skandalozne optužbe na carem račun koje nikoga nisu ostavila ravnodušnim. Đuričić je izneo tvrdnje da je Filip car namjerno ušao u odnos sa udatom Dalilom samo da bi sebi povećao honorar i izgovorio da zna sve detalje njegovog tajnog plana. P**ko, smuvao si se sa Dalilom, da bi sebi povećao honorar, mamuti je, **m**, znam ja sve, otkrio je Miki, dok je vikao iz petnih žila. Mamuti je, **m**, ja ovom slomio vilicu zbog tebe, dro **1, urlao je car na Dalilu, kriveći nju za konflikt, pa dodao, ovom istom, Mikiju, je **, mamu pre dve nedelje zbog tebe, vikao je car je **, ćeš ti svoju mamu upi **ku, kad dođeš kući, ja ću ti doći glave, urlao je Đuričić, dok je cara obezbeđenja odvodilo u zatvor. Ovaj klip je vrlo brzo postao viralan, a mnogi su Mikijeve reči protumačili kao potvrdu da su njihove teorije istinite, te da je sve namešteno i da je bar sa careve strane, sve samo igra. Dejan Dragojević, sinoć je pokušao samoinicijativno da napusti zadrugu 5. Naime,
Dejan je odlučio da pobegne iz realitija jer je tokom emisije gledanje snimaka dobio žestoke kritike od strane zadrugara zbog svog ponašanja prema Aleksandri Nikolić. On je pobesneo zbog svih komentara i razbio vrata, a Nenad Aleksić Ša, Marko Đedović i Miki Đuričić pokušali su da ga smire. Dok Dejan prolazi kroz težak period u zadruzi u spoljnom svetu mu najveću podršku pruža rođeni brat David Dragojević. David je aktivan na društvenim mrežama, a nakon haosa koji je Dejan tokom noći napravio u realitiju, njegov brat se oglasio sa egzotične destinacije, praćnuo se Šarančić, napisao je David Dragojević u opisu fotografija koje je objavio na svom Instagram profilu. Nije mu prvi put. Dugogodišnji reality učesnik Miki Đuričić, koji već godinama učestvuje u različitim reality show programima, sinoć je napao Filipa Cara na žurki i fanovi zadruge na društvenim mrežama zahtevaju od produkcije da ga diskvalifikuju. Miki Đuričić je, naime, nekoliko puta bio diskvalifikovan zbog nasilničkog ponašanja i jednom jer je samoinicijativno napustio imanje. Mikiju i ovog jutra preti diskvalifikacija zbog tuče koju je izazvao noćas na žurki napadom na Filipa Cara. Društvene mreže se ne smiruju, a brojni korisnici apeluju na produkciju da i ovog puta diskvalifikuje pčelara iz Kupinova jer je ponovo pokazao svoju agresivnu stranu. Starleta je, naime, u realitiju pričala o svom odrastanju, ali i priznala da se bavila prostitucijom. Starletu Minu Vrbaški javnost je upoznala kada je postala deo prve sezone zadruge. Ona je nedavno ušla i u petu sezonu realitija i napravila potpuni haos. Starleta je, naime, u realitiju pričala o svom odrastanju, ali i priznala da se bavila prostitucijom. Mina Vrbaški je nedavno istakla da se vraća školovanju i počela je da radi na jednoj klinici, te da ne planira da uđe u reality, ali se ipak predomislila. Ono što također zanima javnost jeste njena porodica. Minina majka, Ivana Vrbaški, također je bila deo realitija, ali se o njenom ocu baš slabo zna. Ivana je jednom prilikom otkrila ko je on, izvesni Nenad Pešut. Taj čovek me ne zanima uopšte. Nije bio tu kad mi je bio najpotrebniji, nisam ga videla ni čula 14 godina i ne znam zašto se sada javlja. Verovatno hoće medijsku pažnju. On za mene ne postoji uopšte. Ne želim da pričam o nekome ko mi nije niko i ništa, pričala je Mina na početku prve sezone zadruge, a njena majka je rekla, Nenad jeste Minin otac, ali nije upisan u njenu krštenicu. Mina nosi moje prezime, kratko je razrešila čitavu misteriju Minina mama. Haos između Miljane, Zole i Nenada komplikuje se iz dana u dan nakon što su se kod drveta mudrosti Filip Car, Miljana Kulić i Nenad Macanović Bebica dogovorili da odrade zadatak kako bi dobili 6.000 dinara za žurku. Ona se odmah bacila na posao i prišla bivšem Lazaru Čoliću Zoli. Hajde da pričamo, rekla je Miljana. Šta ima da pričamo, pisala si mojoj majci, rekao je on. Ne, ona se oglašavala, vidjet ćeš, kada izađeš, rekla je ona. Sve je bio zadatak, kraj, rekao je Bebica. Je li moguće? Pravio se lud Zola. Nenade, višak si, ostavi me sa njim, rekla je ona. Ne mogu da verujem, napravila si mi haos, pisala si bosi, ubija me to psihički, pričao je on. Dođi da te zagrlim, rekla je ona. Hajde idemo odavde, bio je zadatak, rekao je Bebica. Ne, mi ćemo večeras da spavamo, rekla je Mijana.